opet vraćam se na tu situaciju. Mihajlović je iz mog ugla gledano želeo da napravi jaku, čvrstu grupu koja će biti povezana od samog starta. Od trenutka kada je pozvao igrače, on je sa svakim pojedinačno razgovarao i rekao im da li želiš ovo da potpišeš ili ne. I radit će se po mojim uslovima. On je kapetan broda, tako i Gorčin. Kada dođe Gorčin da radi, Gorčin kaže, momci, ako hoćete da radite, radit ćemo ovako. Spremni smo na neke ustupke, ali preko ovoga ne idem. Da je Siniša Mihajlović otpustio Adema Ljajića, da se ovaj potukao uveče u noćnom klubu, mi sad ne bismo sedeli ovde, zar ne? Bivalo je to nekim selekcijama koje su kasnije pobeđivale na svetskim predstavnicima u košarci. Prema tome, ja govorim o Siniši, ne o nesrećnom Ademu. Siniša je morao da zna s kim ima posla, ako mu je bio... Nije ga juče sreo, nego ga je trenirao. Dobro, Gorčin je sad malo, oni ne voli ljude koji su igrali za Zvezdu. Ne radi se o tome. On nije tačno Siniša Mihajlović je bio strašan igrač. Ali toga ne kvalifikuje ni za što drugo osim za nacionalnu penziju sportsku. Dobro, okej. Trebaju himnu pred utakmicu ili da se udaraju u prsa kao oni Novozelanđani ili tako dalje. To je neki Mihajlovićev način da napravi tim, jel da? Ali Novozelanđani to ipak rade. Što je interesantno. Pa ne, dobro, ja kažem, možda i nama treba, možda treba kolo da odigraju pre utakmice ili tako dalje. Zašto treba da stave jednog igrača pa da ga pljuju, na primjer? Ali samo da završim. Ali da vidimo, da li je zahtev uopšte se takav ugovor potpisuje, da li zadire u nečija prava, ljudska ili manjinska? Mi smo to pitali ombudsmana Sašu Jankovića. Ajmo da čujemo sad njegov odgovor pa da prokomentarišemo. Ugovor o radu se ne može navesti ono što je zakonom zabranjeno da se navede, ali ja mislim da je u ovoj situaciji praktično tužno i porazno to što se uopšte ugovorom određuje obaveza nečija koja igra u nacionalnoj reprezentaciji da peva himnu. Mislim da je svakom građaninu Srbije, svako obeležje Republike Srbije nešto što treba da poštuje, pogotovo onima koji igraju za bilo koju reprezentaciju. Dakle, reprezentacija je zvanični predstavnik Republike Srbije u određenom sportu. Reprezentacija se finansira iz Republike Srbije i ti ljudi, kažem, ne vidim zašto je to ugovorom, porazno je da se to mora ugovorom raditi. Međutim, otvara se jedno drugo pitanje. Da li su naša himna, naš grb takvi da ih podjednako svojim mogu smatrati svi građani Republike Srbije? Svi smo dužni da ih poštujemo i ja ih poštujem, ali mislim da bi manje problema bilo da je odabrana himna i da je odabran grb u kome se ne potencira samo jedan narod, već svi građani Republike Srbije na podjednak način. Dakle, u vezi sa ovim postoji nekoliko zanimljivosti u drugim zemljama i u drugim himnama. Na svetskom prvenstvu 2010. u finalu su igrali Holandija i Španija. U tekstu jedne od himni tih zemalja stoji obavezao sam se na odanost i vernost španskom kralju. Inače, to je tekst holandske himne i ljudi su je pevali. Holanđani. Dakle, samo kao neku anegdotu ili zanimljivost navodi. Naravno, to je ono što sam ja htio da kažem. Svetu se ne može ugoditi. Da smo mi pobedili, ne bi pričali o Ljajiću. Da je Srbija uspešnija zemlja, bio bi manji problem, svi bi imali manji problem i manje rezerve prema simbolima. Kako možete imati, možete uvijek imati licitaciju ili svake godine referendum o tome šta će biti himna ili kako treba da izgleda grb, zastava. Ali očito je problem ako je neko ne osjeća kao svoj. Čekajte ovako, hej Sloveni, to niko od nas, mi smo odrastali uz tu himnu, niko nije primetio ili malo ko je primetio se tamo pominju Slovenije, vi ste imali u toj, dakle SFRJ, ste imali Mađare, Albance koji nisu Sloveni. Pa su pevali vrlo zdušno, su pevali, to je himna države. Razdvojimo, to važi za ovu himnu. Potpuno nebitno da se pominje španski kralj ili srpske zemlje. Tu je himna i simbol države, a ne nacije i naroda. I u tom smislu jeste ponos. I ne treba od ovoga da se pravi tolika fama za svakog sportistu, zato što je tu uspeh države koju on reprezentuje. A ako ne želi, opet dobro, ne mora da... Da li treba ugovorom da se obavezuje? Onda da li je to dovoljno da se da reč, da se kaže pevaću himnu, a da ne mora ništa potpisuje? Slobodno. Pa, ja sam probao da dobijem taj papir. Dakle, zvao sam ljude iz Fudbalskog saveza, oni kažu da je to tajni dokument. To je meni bilo čudno pomalo, ali znate kako, postoji kompanije koje imaju neka etičke kodekse, pa potpisuju radnici, ne znam šta rade. Dakle, to je verovatno na tom nivou Siniša Mihajlović mislio. Ja mislim da je on imao u tom smislu dobru nameru.
jer je sam učestvovao u reprezentaciji koja se nije mnogo odlikovala nekom disciplinom, velikom poštovanjem nekih radnih obaveza i tako dalje. Bili su se ljudi oslanjali na neki svoj talenat i na to što mogu u datom trenutku da urade i on je negde procenio da to nije dobro i to i rekao. Onda kaže, mladi treba da... Ja znam gde sam grešio, ja hoću mlade da naučim pameti na vreme da oni ne bi prolazili kroz te greške. I sad prosto to je to. Dakle, on je donao odluku. Meni je jedino tu sporno zašto je to recimo taj papir tolika tajna. Dakle, šta je sporno, šta piše u tom papiru? Jel bi se otkrilo nešto o tome šta su radili ti igrači ranije, pa je sad on hteo to da predupredi ili... Razumete, dakle, to je nešto što je meni Ali sad se tu otvora, mi pričamo o ovoj temi, tu se ipak radi o jednom mladom čoveku, čiji život sada sigurno nije jednostavan kad se našao u centru ovakve pažnje. Znači, šta bi bio najbolji izlaz iz ove situacije u kojoj smo se našli svi mi, a našao se i on? Gorčin. Nemam ja pojma šta bi bio, ja da znam šta bi bio izlaz, bio bi predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, a tada sigurno Siniša Mihajlović ne bi bio selektor, to je jasno. Sad će biti ali moram reći jednu drugu stvar, a to je u vezi sa himnom. Nisu stvari tako benigne. Zato što mi recimo na grbu države imamo krunu, a nismo kraljevina. A iz nekog razloga je izbačena rečenica iz te svečane pesme koja je na kraju krajeva stigla iz pozorišta, da sad ne objašnjam, valjda ljudi znaju. Rečenica, meni je jako smeta kad se peva srpske zemlje, a ne srpskog kralja. Potpuno mi nije jasno, iz istog razloga koji je Aca spominjao. Osim Engleza, koji kad imaju kralja pevaju God Save the King, God Save the King, niko drugi ne menja himnu, izuzev himne nacističke Nemačke, Deutschland Über Alles, koja je na istu melodiju, više nije taj tekst. I koji je također već bio promenjen, pa je vraćen stari. Dakle, potpuno je histerizovana situacija u kojoj srpske zemlje, to recimo na zapadu i na istoku od Jugoslavije, gde ima Srba u nekim manjinama, ljudi doživljavaju... Srbije, izvinjam se. Srbije ljudi doživljavaju kao... Koje su to srpske zemlje? Da li se tu misli na, ne znam, Sao Krajinu i tako, što je također glupost. Ali je glupost bilo menjati upravo tu stavku srpskog kraja. Sećam kad je Demokratska stranka imala onu čuvenu konvenciju, kad je Boris Tadić pevao srpske zemlje, a iza se čulo srpskog kralja. Čovek koji je tu tezgu radio, dakle, pravio tu konvenciju, režirao je, pretrpao je ogromne kritike, doduše nisu mu skratili visoki honorar. Ali je to, o tome se upravo radi. Radi se o tome da je prepolitizovana već sama himna, te se nesrećni Ljajić, ja kapiram, osjeća ko krme u Teheranu ako se vrati u Novi Pazar, a da je pevao himnu. Pitanje je glasilo šta sada, otprilike šta je rešenje. Ja ne mislim da je to tako neka kvadratura kruga i da to niko živi. Mislim da se nameće, ako smo dobronamerni i ako su ljudi pametni, neka vrsta kompromisa. Mislim da je otac malog Adema Ljajića, uzreći on nije nikakav sin, rođak, ili tako, Rasima Ljajića, što je to deo javnosti vjerojatno ne zna zato što imaju isto prezime. Dakle, stariji Ljajić, otac malog Adema, je rekao da on nije znao tekst, naučit će, znači pokušao da spusti loptu. Mislim da je zaista potrebno da svi pomalo spuste loptu, oni koji pušaju tu da sada neke bošnjačke, u navodnicima, ili neke srpske poene se kupljaju na toj temi, prosto da je to loše, da to škodi, rekao sam, i Ljajiću i fudbal. U savršeno je poslužilo, pogotovo, ne znam, vjerojatno pre svega nekima tamo u Sandžaku, a boga mi ovde po Srbiji. Dakle, neće se srpstvo, niti patriotizam dokazivati time što će naterati Adema Ljajića da peva himnu, odmah se razumemo. Ja mislim da je dobro da sportci pevaju himnu i da to nije nikakva etnička, nacionalna, ne bože nacionalistička stvar, ali ne bih terao batinom, niti ugorom, čak neko ono ko neće i ne želi da je peva. Mihajlović je treba potvrditi svoj autoritet, ispalo je tako kako je ispalo. Niti je sada Mihajlović sporan zbog toga, niti bi Ajić, ako je dobro igrao u nastavu karijeri, zbog toga trebao da bude, ako on sam ne želi, da mu budu zatvorena vrata reprezentacije. Ali šta sad, Aco? Nažalost, svaki kontakt koji sam imao sa Ademom Ljajićem, u stvari na sreću, svaki kontakt koji sam imao sa Ademom Ljajićem je zaista bio prijatan i uljudan i on je prema meni i prema mojim kolegama uvek, koliko ja znam, bio sjajan dečko. On ima dosta problema kroz svoju karijeru. Jednostavno se nameštaju situacije i u nekim situacijama nije idealno reagovao. Meni, kao čoveku koji se osjećam pripadnikom Srbije, je bitno i važno da se Adem Ljajić osjeća jednakim, ravnopravnim kao i ja što se osjećam u ovom društvu. I upravo u tom smislu mislim da bi trebalo krenuti ka njemu. Ali Adem Ljajić je mogao da napravi jednostavnu situaciju, jednostavno da reši to. Da priđe Siniši Mihajloviću i u 4 oka mu kaže: slušaj,
Imam problem sa tim. Siniša Mihajlović ga je možda ubacio na početku drugog poluvremena. Siniša Mihajlović da je hteo da pravi problem Ademu Ljajiću ili bilo kome, ne bi ni zvao Adema Ljajića posle svega onoga što je on uradio. On je dao podršku na neki način i ekipi i oslobodio ih tog pritiska i dileme da li da pevaju ili ne. Imate obavezu da pevate. Ali tu imam pitanje, ali zar nije dovoljno da kaže ja ću da stojim mirno kad himna svira, ne moram da otvaram usta, samo ću da stojim i da je poštujem. Zašto mora i da peva? Ja nisam tražio, ja ne kažem da Adem Ljajić mora da peva. Ali sad mora i sad smo došli do toga da on, da bi igrao za reprezentaciju, mi ćemo svi gledati sada ukoliko bude na početku. Mi smo gledali svi ko peva i ranije. To nije istina da ćemo sad svi gledati. Svako je prebrojavao, ovaj peva, ali tada nije bilo, tada smo gledali i pričali, vidi ga ovaj peva, ovaj ne peva. A sada se to gleda od uvek se gleda. I tačno moraš da znaš. Klea u reprezentaciju ili Evandra, oni imaju ove... Tako je. I šta se onim sećate? Imaju oni pasoše, dao im Ivica Dačić preko reda. Tako je. I sećate, recimo, promeni se Siniša Mihajlović. Šta da radimo? Promeni se Karadžić, promeni se Siniša Mihajlović zbog katastrofalnih rezultata ili zato što je se nekom... Ili što se... Pa smenjuje se sam, ljudi moji, ne smenjujem ga ja. Znam, Gočina, ti mi dakle, izvini, molim te, šta ako neko... posle 7 dana i jedne utakmice. Zašto zove... Ne, ja ga smenjujem zato što mi to pokazuje, a pritom pratim tog trenera već 2,5 godine. Znam, on je pola trener. Godine u Bolonji očajne, 1,5 godinu dana u Fiorentini grozno i relativni uspeh u Kataniji. Da li je to preporuka za nešto što mi... Pa mi smo kukali na mnogo veće tipove poput Klementea. O tome se radi. Radi se o tome da je sve se radi zbog toga što Tole Karadžić hoće još malo da bude to što jeste i onda je Siniša maneken nečega. A onda je iza toga dolazi nesrećno žrtveno jagnje koje se zove dečko koji je prosto, sve si u pravu, pogrešno postupio. Ali ajmo da se vratimo na to. Ajmo da se vratimo kako ćemo njegov problem... O patriotizmu. Pa patriotizam postoji ili ne postoji i ne iskazuje se pevanjem. Gorčino, kako ćemo sam problem Adema Ljajića koji je ogroman za njega u ovome trenutku, vjerojatno najveći u karijeri, kako ćemo to da razrešimo? Pa ja mislim da treba razrešiti tako što će se skinuti pritisak, dakle fama sa njega oko toga. Dakle, to što nije pevao himnu nije ništa. Dakle, eto, prosto to je to. To treba reći javno. Dakle, to nije nikakav prestup, nije nikakav incident, nije nešto zašto treba da se, da budeš izbačen iz bilo čega. Dakle, to prosto nije tako i to ne znači, ovo što je rekao Gorčin, dakle, to ne znači da si ti mali patriot ili tako dalje. Čovjek igra od 14. godine za različite selekcije i svi ti ljudi koji dolaze inače, dakle, u vreme kada su mogli da odu na Maldive, recimo da se kupaju i dolaze da igraju za reprezentaciju. Nije to argument, izvini. Pa ne, ja kažem da je to argument i možda da suprotstaviš neki drugi. Ja mislim da je to argument. Dakle, to dovoljna rešenost i volja tih ljudi da su oni ljudi koji vole svoju zemlju i hoće da nešto urade za nju. Slažem se, samo jedna mala stvar. Nije ovdje, ne merim patriotizam. Ovdje reći o tome da li poštujemo dogovor. Znači, uopšte ne mora bude himna u pitanju. Da smo se dogovorili šta, da ćemo... Pa sad je najvažniji dogovor o srpskom fudbalu pevanje himne. Ne pričam o tome. Kažem, a šta je najvažniji? Dozvolite da odgovoram. Da. To je da je postoji jedan kodeks kojim je on sebe samo isključio. Tome se radi. Ja ne bih insistio na tome... Ajmo da poštujemo vrlo malo. Kako može da se vrati? Dakle, kako se on vraća po vama u reprezentaciju? Ja sam to rekao, jeste vidjeli da je otac njegov već napravio taj neki gest, on nije znao, naučit će, drugi put će nešto promrljati. Znači, vraća se u reprezentaciju tako što sledeći put peva himnu, ali to put? Pa, znate šta, pre svega moramo čuvamo kapitena. Nismo mi tu da odlučimo kako će se Adem Ljajić vratiti u reprezentaciju. Postoji čovek koji je odgovoran za to, koji je dobio pravo, mandat i kojeg ćemo smeniti ako ne bude dobro. Smenit ćemo ga ako ne bude po njegovim rezultatima. Šta ako Siniša Mihajlović odvede ekipu na svetsko prvenstvo? Šta ako oni naprave tamo dobar rezultat? Da li je onda to što je uradio manje značajno, da li on time manji krivac ili veći krivac? Radi se o tome da su čoveku dali u ruke nešto čime se bavi. I on to radi po svojoj odgovornosti i za to će odgovarati. Nije po svojoj odgovornosti, jer je on također, izvini, molim te, nisi u pravu, jer on također selektor Srbije. Prema tome, pokušavajući da u fudbalskim ili bilo kakvim drugim organizacijama podigne ugled Srbije, on ga je upravo unizio svojim glupavim, trapavim selektorskim postupom. Ili je Ljajić svojim potezom. Ni Siniša Mihajlović kao ni Adem. Dakle, ako Adem Ljajić ima pravo na grešku, zašto Siniša Mihajlović nema pravo na grešku? Ko kaže da nema? Pa ti sam kažeš pravo da nema grešku. Jer je napravio grešku, a ne Adem Ljajić. Ja ga smenjujem, ne smenjuje ga Tole Karadžić. Tu ćemo se sada zaustaviti. On će i odlučivati o tome. Ja sam privatna osoba, ako je moguće uopšte u Srbiji danas prekinuti ovakvu raspravu, ja ću to da pokušam sad da uradim, pa ćemo da nastavimo kasnije. Poštovani gledalci, dakle, ovo je bilo, gledali ste oko, pričali smo o
himni. Ostanite uz RTS i verujte našim očima.